Dragi moji rakovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo rakovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već rakovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga raka koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvijek kažem za partnera raka, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvijek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se mi bacimo na posao i da vidimo šta to rakovi mogu da očekuju ovih dana, sljedeće nedelje. Da vidimo. Spremni? Ajmo nešto pozitivno i dobro. Ajmo. Šta je ovo, rakovi? Ja sam naručila pozitivno i dobro. Tri mača. Neko pati ovdje, neko je tužan, povređen, neko ima slomljeno srce. Možda imate posla sa nekim vazdušnim znakom, blizanac, vaga, vodolija. Ili imate vi negdje u natalu neki vazdušni znak, ali kao da vas je neko povredio. Kao, znači, kao da definitivno, ali to se je već desilo ovdje. Vidite, iza nje su ove crne, za većinu od vas. Ovi crni oblaki su iza nje ovdje, ali još uvek ste tužni zbog toga, šta god ovo da je. Imamo ovdje cara, ovan bik, možda imate velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za ovna, bika. Jako, jako tvrdoglava osoba je ovdje u pitanju, ha? Navikla da bude sve po njihovo i nikako drugačije. Osoba koja voli da ima kontrolu nad svakom osobom, znači nad svim situacijama. Teška osoba je u pitanju, a šta pa imamo ovdje, pa šta je ovo, znači sa ovom osobom nije vam lako, to ću samo da kažem, a šta pa, znači zna da vas podigne do zvezda, isto tako zna da vas povredi kao niko nikada pre nije. Imamo tu situaciju ovdje. A šta pa, ova osoba, vi koji ste se možda posvađali, možda znači ste prekinuli kontakt, isto tako, ili vi možda koji živite sa takvom osobom, trenutno nema tona, bi ja rekla, ili vrlo, vrlo malo. Ali bome, a šta pa ovdje, novi početak, evo pa šta ja pričam, kralj štapa. Ako je ovo ljubavno čitanje, jako je strastvena veza u pitanju, ali isto tako, ovaj ima ovdje masku. Da li možete da vjerujete toj osobi? Što sam rekla, to sam i osjetila odmah njihovu energiju, jako tešku energiju imaju, jako su teški, jako sve mora da bude po njihovo, jako vole kontrolu, znači jako vole da manipulišu sa ljudima. Kad ova osoba nešto hoće, to je samo u njihovoj glavi pitanje momenta kada će to da dobije, kada će to da ostvari, znači taj svoj cilj. I bome, nešto se ovdje, ova osoba nešto je odlučila, rešila, a to ima veze sa vama, da znate. Da, ovdje sada još uvijek sedi, još uvijek, ali ustaće ova osoba i definitivno šta god da je, i ovaj kralj štapa, on znači se sprema u akciju, tako da čak možda i vi koji ne pričate sad s tom osobom, ovo može da bude bilo ko, može da bude znači na poslu situacija, može da bude prijateljstvo, ali može da bude i ljubavni partner, kogod, ok? Ali vi ste prepoznali, ako imate znači posla sa takvom osobom, ako imate, nije vam lako, definitivno. Ajmo dalje da mi vidimo. Dva štapa imamo ovdje. Opet vatrena energija. Koliko vatrene energije? Ova osoba je jako impulsivna. Ili ima neki vatreni znak u natalu. Znači, ovan lav strelac.
Imamo ovdje umjerenost streljca, isto tako, možda imate posla sa streljcama, ali ako imate posla sa streljcama, ovo je bome niži tip streljca, definitivno. Pošto ko što već, mislim, ne znate, sigurno svi, ali puno vas zna, uvek to ponavljam, uvek u svaki horoskopski znak ima viši tip i niži tip. Nikad nisu svi sad, recimo, rakovi, da su samo dobri ili su samo loši. Uvek imate svaki horoskopski znak. Tako da to malo izguglajte, ok? Viši tip i niži tip, znači horoskopskog znaka, da vidite razliku, znači ogromne su razlike. Ajmo da vidimo i naravno cele natalne karte, planete, gde su, da sad ja ovdje ne držim predavanje, ali da vam kažem, pošto puno to uvek vidim u komentarima, ono, puno ljudi kaže, pa ovi su samo takvi ili ovi su samo onakvi. Ne, nisu, nikad nisu. Imate i. Ok, uvek. Paž, imamo ovdje paž, no evo, a što sam rekla, neko tamo namerava njihov sljedeći korak, potez, definitivno imamo znači tu situaciju. Isto tako, ova osoba uvek vas drži u nekoj nejasnosti, nekoj znači neizvesnosti. Nikad sa ovom osobom, nikad ništa nije izvesno. Nikad ne znate na čemu ste, nikad ne znate šta možete da očekujete od te osobe. Jako nepredvidljiva osoba je u pitanju. Vi koji ne pričate, ova osoba planira pomirenje, da znate, sa vama definitivno znači dva štapa imamo ovdje odluka. Ha, za neke od vas isto tako imate posla, znači sa nekom osobom koja ima možda je zauzeta ili ste možda vi zauzeti, znači evo, tri mačeva. Za neke od vas, ovdje je ljubavni trougao u pitanju, ako je ovo ljubavno čitanje, naravno. Ali naravno nije za sve vas. Javit će se ova osoba ako ne pričate da znate. Evo, as pehara imamo ovdje. Carica, vidite ovo. I što imamo ovdje? Pet pehara. Više vam je muka. Muka vam je da stalno, iznova, da budete u ovoj energiji. Znači, stalno, stalno, uvek, definitivno završite sa ovom osobom slomljenog srca. Uvek. Ili vam ova osoba nešto obeća kad nešto hoće od vas, ili znači kad nešto, kad ste im potrebni u vezi nečega, nešto vam obeća. Pa onda kada treba da ispuni obećanje, da li ispuni to obećanje? Ili isto tako vrlo moguće da obeća da će da se ovoga puta promeni, pa će da bude drugačije, pa će da bude bolje. Uvek bude isto. Uvek, znači, uvek vi patite. Uvek vi ovdje, znači, završite usamljeni, sami, slomljenog srca. Uvek je tako. Uvek. Vrlo moguće da ste ovdje, znači, u toj energiji. E, sada je dosta. Nećeš da me tretiraš ovako kao da sam tvoja igračka. Kad hoćeš, na koji način hoćeš, znači, i ako hoćeš. A pogotovo, samo kad ti nešto treba, onda me zoveš. Onda, znači, onda primetiš da sam živa. A inače, kao da ti to ne primetiš. Pogotovo vi koji živite sa ovom osobom. Konstantno, ovdje je hronično, znači, neko nesrećan u ovoj vezi, braku, prijateljstvo, šta god da ovo je. Kao da ste ovdje rešili, dosta je. Vreme je da se ja posvetim sebi. Vreme je da počnem da se cenim, da se poštujem. Znači, pošto ja zaslužujem bolje od toga. Kao da ste ovdje, niste još tu. Vidite, ova još nije uhvatila ovaj pehar, ali kao da se u vama, znači, kao da se u vama ta energija trenutno dešava, da prelomite, znate, da kažete stop, nećeš više da ovo radiš sa mnom što radiš. Nećeš da se više igraš sa mnom, nećeš više da me povređuješ. Znači, vreme je da ja naučim da kažem ne. Vreme je da naučim da ovdje da volim ponovo sebe. Ili možda čak prvi puta u životu. U kakvo imate čitanje ovdje? Aha, točak sreće imamo ovdje. Za nekad vas, ovo je teška karmička veza. Isto tako. Imamo ovdje, znači, i preokret situacije. Definitivno preokret situacije. Znači, i to preokret u vašem razmišljanju. Opet streljska energija. Možda znači imate vi u natalu negdje streljca ili imate posla sa streljcem. Ajmo dalje, umerenost. Iscelenje, umerenost. Isto tako, budite nežni prema sebi. Ok?
imate strpljenja na putu ka iscelenju. Evo, opet štapa. E, za nekad vas imate posla sa teškim manipulatorom. Ako je to vaš slučaj, takvi se nikad ne menjaju, da znate. Takvi samo menjaju maske po potrebi. Znači, čas, ako im nešto treba, onda su divni, onda sve obećaju, onda su najbolji na svetu. Čim dobiju od vas, šta god to je, opet, njihovo pravo lice onda pokažu. I uvek je tako. Uvek je tako, znači, evo, i vidite, kao da ste zbog te osobe čak niste mogli, evo, to vam je prva crvena zastavica. Ako ste u vezi sa osobom, a ne možete da spavate, imate problem sa spavanjem, znači, to vam je prva crvena ozbiljna zastavica. Znate, ako izgubite ono san, pošto intuicija zna da nešto nije kako treba, intuicija zna da ne slušate intuiciju, i zbog toga, evo, pa da, a što sam upravo pričala? Evo, mađioničar zna da bude, pogotovo okružen sa ovakvom energijom ovde, sa pet mačeva, znači, zna da bude baš osoba koja koristi sve moguće trikove, koja je namazana svim bojama, koja jednostavno samo gleda od svih oko sebe svoju korist. Samo to je njima važno. Koga ona povredi? Da li ova povredi? Znači, mislite da je toj osobi to važno? Nije im važno. Nažalost, izvinite što sam ja tako direktna, ali bolje da kažem istinu, ali nije tako. Za koga god da je ovo danas namenjeno, nego da kažem, a šta god da je, znate kako ljudi sve već pričaju. Ne, na ovom kanalu toga nema. Kad je nešto dobro, ja ću uvek da kažem, dobro je. Kada nije dobro, znači nije dobro, ja ću uvek to da kažem. Imam ovdje i blizanca, možda imate posla sa blizancem, dva pehara, da, imate dogovor duše ovdje. Za nekad vas ovo je baš karmička veza u pitanju. Jako vam je teško da odolite toj osobi, jako vam je teško, znači gdje onaj točak sreće, a prije je bio ovdje, da stanete na loptu, da kažete, e, nećeš više da ponavljaš jedno te isto. Ne, vrijeme je da naučim, znači da volim sebe, vrijeme je za to. Znate, drugo je kad imaš posla sa nekom ili nezrelom osobom, ili kad jednostavno imaš posla sa nekom osobom, možda nije pravo vrijeme. Naravno, neke osobe mogu da se promene, ali ovakva osoba, teško, da znate. Da vidimo, paže novčića. Evo, opet imate ovdje umerenost. Pa šta, pa ovdje. Evo, da, javit će se ova osoba. A što sam ja rekla? Biće divniji nego ikad pre. Ne, sve živo će da vam obeća ova osoba. Molim vas, poslušajte svoju intuiciju. Okej? Za koga god je ovo čitanje, očekujte ovu osobu, očekujte ih. Definitivno očekujte pokušaj, ova osoba će pokušavati na sve moguće načine da vas opet pridobije, da se pomiri sa vama, da znate. Čak će možda da vam kaže, nikad više neću da te povredim, nikad više neću ovako da ti uradim. Od sada dalje bit će sve drugačije. Poslušajte svoju intuiciju, okej? Za koga god je ovo čitanje, vi znate. Ako imate posla sa takvom osobom, vi znate, ako znači ste izgubili unutarnji mir, ako ste izgubili znači svoje zdravlje za neke od vas, da li je to psihičko, da li je to znači emotivno, da li je to šta god, čak fizičko za neke od vas možda znači, vi već znate, ako je to vaš slučaj, poslušajte svoju intuiciju. Kada je ova osoba u pitanju, vratit će se. Znači, ili vi koji živite možda čak sa tom osobom, pokušavat će da opet, možda im te opet trebate za nešto ili šta god da je, pošto ova osoba uvek kad im nešto treba, uvek onda uvek se preruše, znači, u dobricu. Znate, a kad dobiju ono, opet,
Opet, znači, opet je sve po starom. Nažalost, evo imamo ovdje, evo, da, isto tako, evo, baš imamo puno, puno, znači, energije ovdje od narcisa. Tipično za njih, ono, da ti isprazne bateriju na telefonu, kad su tu, ono, milijone poruka, milijone telefona, milijone, znači, razgovora, ono, da se viđa sa vama stalno, ono, znate, kad su tu, a kad ih nema, nema ih. Puno, puno komunikacije ovdje. Vi koji, ako znači, čekate neke vesti vezano za iz inostranstva, a vezano je za nešto poslovno, stižu te vesti, dobre vesti, da znate. Ok, ajde još jednu ovu, u stvari ovu. The Alchemist imamo ovdje. Budite mi, znači vi koji možda imate neki problem sa zdravljem, budite mi isto tako, znači otvoreni za alternativnu medicinu, ok? Imamo ovdje, znači za koga god je ovo sada. Ali isto tako, to je ta vaša energija što sam pričala. Evo, da konačno prelomite, da kažete, neću da dozvolim da neko radi sa mnom ovo što je radio. Znači, vreme je za moje iscelenje, vreme je da pronađem sebe, vreme je da povratim svoj unutarnji mir, vreme je za to. Perfect body. Imamo ovdje za neke od vas, možda ste ovdje rešili da krenete u teretanu, u sport, ili da nešto promenite na svom telu, ili možda dijeta, isto tako razmišljate o dijeti, znači, ili da promenite način ishrane, isto tako, znači, što imamo ovdje, generational wealth, imamo ovdje, porodica, za neke od vas, isto tako, znači, neko porodično dešavanje ovdje, ili familijarno, možda neko slavlje. Da, ova osoba pokušavat će, znači ako je ovo ljubavno čitanje, ljubavni partner pokušavat će da vas zavede, pokušavat će da igra na igru zavođenja, da znate, da vam se približi na taj način, definitivno imamo to. Dates, I want to take you out of for drinks and more. Da, isto tako, znači evo ovdje očekujte poziv na izlazak ovdje, ručak ili znači piće ovdje ili nešto tako, ok, možda i neko novi ovdje, nikad se ne zna rakovi. To je to što ja imam za vas, ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.